Kao što vidite, nalazimo se na gradskoj zelenoj pijaci u Tijabari i ovoga jutra odlučili smo da saznamo kakva je ponuda na pijaci, kakva je potražnja, ima li kupaca i koje su cene voća i povrća. Odmah razgovaramo sa mojom prvom sagovornicom. Nalazimo se na pored jedne tezge gde se prodaje povrće. Dobar dan. Dobar dan. I hvala što govorite za Portal Plus Online. Hvala i vama. Recite mi šta sve ovde možemo da vidimo, šta sve Piroćanci mogu da kupe kod vas? Kod nas mogu da kupe domaći proizvodi iz Krupca, papriku, paradajz, papričice, tikvice, kupu sve, onda šargarepicu, krompir i tako. Sve domaće, kažete, vaša proizvodnja. Lična proizvodnja, da. Odlično. Recite mi kako ste zadovoljni ovogodišnjom proizvodnjom? Pa proizvodnja je dobra, vremenski uslovi nisu baš u početku bili najbolji, tu su bili i mrazivi, tu je bila borba da se sačuvaju biljke, da se održe do izmrzavanja, zatim nagle promene temperature, to dosta utiče na kvalitet biljke, jer noći su hladne, dani vrući, stresiraju se, ali u svemu zadovoljni smo. Eto, možemo da vidimo da je bogata vaša tezga, tako da... Zadovoljni smo, tako? Da. Recite mi, po kojoj ceni i šta sve može ovde kod vas da se nađe? Pa, cene su mahom kao i svuda u celoj pijaci. Paradajz je 150 i 100 dinara sitniji. Paprika imamo po kilogramu 200 dinara. I može ko želi komadno, pošto su Piroćanci navikli po komadu, kupuju od 10 dinara, ove bele, do 25, evo, ove da pokažemo kvalitet. Koje je, do 25. Šta najviše ovih dana, u ovim, da tako kažemo, letnjim mesecima kupuju naši sugrađani? Pa naši sugrađani zna se, u letnje vreme najviše odgovara paradajz i krastavac, da se rasklade i, znači, ovo prženo, paprika i to. Evo, u poslednjim mesecima stalno pričamo o povećanjima cena, krenuli smo od goriva, osnovnih životnih namirnica. Kakva je situacija sa povrćem u poređenju sa, na primjer, prethodnom godinom? Pa, u poređenju cene su nešto malo više, ali u odnosu na gorivo tu smo, da kažem, u minus. Jer gorivo je mnogo više otišlo i sve ostalo, pored toga što ide i veštačko đubrivo i štalsko đubrivo, znači sve to mnogo više otišlo u odnosu na ovi naši proizvodi kokosu. Ali eto, borimo se nekako. Cene su stvarno mnogo skočile, što se tiče ostalih, šta treba. Hvala vam puno. Hvala i vam.